Dobro jutro i evo ga, danas je četvrti dan mog putovanja biciklom na more. Ovaj moj brdski bicikl i ja. Još malo pa stižemo na more. Danas, sad za početak, prvo imam uspon do Crkvina i onda imam spust. Imamo, moj bicikl i ja, spust do Podgorice. Zatim trebamo da se popnemo na Cetinje. I onda eto još malo i stižemo na more. Ćao! Krenuli smo. Malo je sveže. Sad je 5:30. I evo, ovo je najkasnije do sada od svih ovih jutra da krećemo. Ali nadam se da će to biti ok. Dobro smo spavali. Evo, puni energije za današnji dan. Nadam se da će, evo, kao i prethodnih dana, stvarno i danas sve biti u redu i bez previše muke i bola. Javljam se posle. Zašli smo na glavni put. Ovdje sad na tabli kaže Podgorica 70 km. Da, sada prvo do Crkvine imam uspona, mislim ne konstantno, ali 10 km, nadam se ne previše uspona. I onda onih 60-ak ostaje spusta do Podgorice. Posljednjih 500-600 metara uspona do Crkvine. Šta da kažem? Ovo je bilo, bukvalno bilo dok trepneš i tu si. Evo, prešla sam još malo za 150 metara 10 km i bilo je brzo. Uspon nije ništa strašan. Veći deo puta je bukvalno 1, 2, 3, eventualno 4%. I sad evo pre ovoga je bio jedan deo od Nipe. Eno ga cilj, mislim, cilj ove deonice. Thank you.
evo ga, nalazim se na crkvinama koje su na 1100 metara nadmorske visine. Uspon stvarno nije bio težak, tako da koga plaši uspon od Kolašina do crkvina, lagano. I evo ga, krećem na spust. Obukla sam se dodatno, još jednu jaknu, malo dalje od onog šuškavca, jer me čeka puno spusta i nadam se da se neću smrznuti. 6.15 je. Usput ću snimati samo ukoliko mi spust dozvoli da je bezbedno da mogu da se pustim jednom rukom da uključujem i isključujem kameru. Evo ga, ovdje je već sad 7% na dole. Sedi tunel. Vetar je u leđa. Što me dodatno gura. Bilo blaže, pa sam iskoristila priliku da uključim kameru, inače non stop idem između 45 i 55 km na čas. Kroz tunele usporavam i evo do malo prebuca išao non stop iza mene jer nije bilo nikoga da me u tunelima čuva. Tako da ne brinite, mame i tate, sve je u redu!
prizori, neverovatni. Sve ove stene iznad mene. Tunel broj 789, šta god im to značilo, od 790 metara, ja mislim, je u stvari evo bio najstrašniji do sada, ali samo zbog toga što nije osvetljen i onda vozite na sopstveno svetlo, mislim, ok, ja sam osvetljena dovoljno i sve, i sreća da opet samo jedan šleper je prošao posle buce i to je to, znači bila sam sama. Ne znam u stvari da li je bilo strašnije što sam bila sama u potpunom mraku ili bi bilo strašnije da je u stvari bio gust saobraćaj. Mislim da je bolje ovako, ovako sam sama sa sobom izašla na kraj i to je to, nije mi niko sekao put. Nije bilo strašnih zvukova i to je to. Sad sledi još jedan tunel. Ne znam koliko dugačak. Vidjet ćemo. Sada je evo 50 km kako sam krenula od Crkvina, pardon, iz Kolašina. I evo do Podgorice imam još 20 km.
evo putujem sad kaže do Podgorice, još 17 km. Neverovatno, kroz ovaj kanjon. Ne znaš gdje da gledaš. Toliko je lepo. Na ulazu u Podgoricu. E sad, pošto mi je negdje pre Podgorice 10 km, Garmin nešto zabagovao i izgleda da je cijela ruta koja je bila ubačena bila predugačka. On je napravio završnicu puta. To znači da ja sada na Garminu više nemam mapu. I sada ću kroz Podgoricu morati da prođem sama uz pomoć putokaza, štapa i kanapa, kako su nekada radili ljudi koji su putovali. Samo prateći putokaze bez ikakvih navigacija. Tako da držite mi palčeve da ne propustim neki putokaz. Cetinje je pravac kuda idem. Javljam se posle. Poredu kružni tok, ali samo znam da po Podgorici nema razvlačenja. Gas, gas i gas. Inače, samleće vas. Jednu finu deonicu zahvaljujući mom brdskom biciklu i ne skroz tankim gumama prešlo brže nego svi. One su se automobili zaglavili tu na
nekim semaforima, kružnim tokovima. Ja sam se malo popala desno, malo preko kamenčića, malo preko trotoara i prošla. Jer realno da sam čekala da se provlačim na kolovoznoj traci između njih, ne bi prošla nikada. Toliko skroz desno idu da je to neverovatno. Gore vidim put kojim ja trebam da se popnem. Lele. Ajde, šta je tu? Sada je 10:10. Ha. Do 1 ću se valjda popeti. Drugi od nekog dužeg uspona, ne znam koliko ih ovako ima u nizu, ali to je to, toplo je, sunce prži, može i jače, naravno ima oko 30 stepeni, tako da eto. Cetin je 18, tako da napredujem. E, a što volim kad vidim ove stelice za zužavanje puta u jednu traku. Pa to je neverovatno, to znači samo jedno. Kraj ovog dela uzbrdice. Da-na-na-na. Ovo je već treća duža. Vidjet ćemo dalje. Evo i nekog spusta. Da ne bude da snimam samo uspone. Sad je 12:10. 2 km. Do Cetinja bi trebalo da imam još nekih 6. I onda po Cetinja još malo nešto uspuk. Ali to ne znam koliko. Vidjet ćemo. Thank you.
Gotovo. To je to? To je to. Onim putem na dole ovamo. Joj, da, rasplakala sam se, strašno sreća, ne mogu čak ni da se suzdržim. Tamo dole je put sad kojim ja još trebam da siđem, ali to je tu sad već. Stigla sam, ljudi, uspela sam. Hvala vam svima koji ste bili uz mene i pružili podršku i pratili i bodrili i sve redom, i sad ne mogu više da pričam. Javit ću vam se kasnije. Samo još jedna stvar. Ja ovdje danas ne bih bila da nije bilo Buce i da nije bilo Ami. Buca koji me je naučio kako da se spremim za sve ovo, koji me je pratio celim putem, i Ami koja se jedna kuvala ovih dana dok sam ja vozila, ali je bila toliko dobra i istrpljiva i znala je da radim nešto što sam odavno jako želela. Hvala vam, Buca i Ami. Evo, prostite mi na suzama, ali stvarno je jače od mene. Savladale su me emocije. Ispadoh slabić na kraju, ali slabić koji je dovoljno jak za ovakav poduhvat. I koliko vi vidite zbog sunca koje mi je upadeno u kameru, ali evo, ostavit ću narednih par minuta. Zbog ovoga vredi da posljednji video bude malo duži od prethodnih. Kao i svake prethodne godine isto, ali za mene je ove godine najposebnije. Možda i ne zbog ograde.
ja od gore stvarno vidim. Desilo i ja sam stigla, evo, za 4 dana.